Ja bih se zahvalila svima koji su podržali ovaj festival i bukvalno jedan veliki projekat koji obuhvata i uređenje infrastrukture za odvijenje i za obavljanje nekih avanturističkih aktivnosti. A ovaj festival je samo završnica svih tih mini projekata koji će dovesti do toga da je to 5 dana u kanjonu reke Jerme i možemo da probamo i svi zainteresovani neke nove aktivnosti koje do sada možda nisu mogli da probaju. Od 16. do 20. augusta u okviru paketa turistički penjački deo svi zainteresovani će moći da probaju planinarenje na stazama koje trenutno sad uređujemo, na Greben planini i na Vlaškoj planini. Zatim planinsko trčanje koje će voditi naša Skyrunner, kao ona pobednica Skyrunning Lige 2016. godine. Svi zainteresovani će moći da treniraju sa njom i da uče o planinskom trčanju. Zatim kao poseban događaj biće organizovan i penjački festival gde će profi penjači moći da se oprobaju na tim novim smerovima. Simbolična nagrada će biti dodeljena onima koji budu popeli najviši ili najteži smer. Takođe, ono što je bitno, ovaj festival je otvoren za rekreativce i za ljude koji nikada nisu probali, na primjer, spuštanje niz uže, kao što je to abseil ili penjanje, tako da će i oni to moći da probaju sa našim instruktorima i trenerima. Zatim, posebna pažnja bit će posvećena deci i njihovim nekim avanturističkim aktivnostima, učit će o osnovama planinarenja, moći će da zavire i oni u pećinu i da nauče nešto o kampovanju, o preživljavanju u prirodi. Takođe, naši drugari iz Lapova dolaze da održe istu radionicu o snalaženju u prirodi i korišćenju drvenih lukova i strela. Posebno atraktivna jeste i speleologija i ulazak u pećinu Vetrena Dupka. Ona je neuređena i zbog toga je baš i atraktivna i interesantna posetiocima. Pored toga, svako ko ima svoj bicikl moći će da proba i planinski biciklizam, da se oprema na nekim trail stazama i na stazama Carigradskog maratona. Takođe, za kraj dana svi će uživati u radionicama joge, meditacije, bit će bioskop na otvorenom u samom kampu. Ono što je bitno je da bi neko učestvovao u bilo kojim aktivnostima, mora pre toga da izvrši prijavu. Prijava se vrši na sajtu www.neat-serbia.com da izabere avanturistički ili penjački paket. U samoj prijavi svako navodi šta žele da proba od aktivnosti i koliko dana žele da bude na festivalu. Pošto je baza festivala u selu Trnski Odravci, tamo je i sad smeštaj učesnika koji mogu da budu ili u kampu ili u seoskim domaćinstvima. Iz kampa kreću sve aktivnosti, i planinarenje, i trčanje, i sve informacije svi mogu tamo da dobiju. Ono što je bitno takođe jeste da su prijave otvorene do 30. jula i da se nakon toga ne mogu prijaviti, tako da svi zainteresovani bi trebalo da se sada u ovom već periodu prijave do tada, da izaberu šta žele da probaju i da nam postave to sa neka dodatna pitanja koje imaju. Da li to košta nešto? Košta. Kotizacija za učešće u ovim aktivnostima obuhvata dva paketa, avanturistički i penjački. Avanturistički paket koji obuhvata 5 dana različitih aktivnosti, kamp prostor gde oni mogu da kampuju sa svojom opremom i plus majica festivala je 3.500 dinara i to je zaista vrlo pristupačno, to je jedna promotivna cena za početak da se to ispromovišu i kanjon reke Jerme i da se ispromovišu i u Pirotu i okolini te neke nove aktivnosti koje do sada mnogi nisu mogli ni da probaju. Penjački festival obuhvata 2 dana, od 18. do 20. to je 3. I on obuhvata samo takmičenje na steni i cena je 1200 dinara. Obuhvata penjački festival i poklon majicu.